Zdravo, dečaci i devojčice! Ja sam teta Marija i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Najbolji dar. Današnji stih je iz Luke 2.11 i glasi: Jer vam se danas rodi spas. Poruka današnje priče je: Isus je najbolji Božji dar. Da li možeš da se setiš najboljeg poklona koji si ikada primio? Da li si bio uzbuđen? Da li se tako osjećaš i zbog Isusa, istinski najboljeg poklona od svih? Marija je posmatrala svoju bebu koja je čvrsto spavala u njenom naručju. On je tako savršen, prošaputala je. Onda je Marija pogledala svog muža Josifa. Josif se nasmešio. Beba Isus se konačno rodio. Boga je dao njihovoj porodici. Sve majke i očevi ponosni su na svoje nove bebe. Oni misle da je njihova beba posebna. Međutim, Marija i Josif su znali da je njihova beba Isus zaista posebna beba, ikada rođena. Zašto? On je bio Božji sin. Bog je izabrao njih, Mariju i Josifa, da se brinu za ovaj neprocenjivi dar koji je poslao svetu. Josif je začuo korake iza sebe u štali. Okrenuo se da vidi šta se događa. Pastiri su tiho ulazili kroz vrata. Došli smo da vidimo bebu, kazali su joj. Anđeli su nam rekli da se noćas rodio naš spasitelj. Pastiri su opisali Mariji i Josifu čudesni prizor koji su ugledali na nebu, koji se nedugo pre toga desio. Pričali su im i o divnoj muzici koju su čuli. Pastiri su dugo ostali u štali. Verovali su ono što su im anđeli kazali. Znali su da je ova beba Božji sin. Zato nisu želeli brzo da odu. Nešto kasnije, kada su se Marija i Josif preselili iz štale u jednu malu kuću, u Vitlejem je stigla grupa stranaca. Oni su dugo pratili posebnu zvezdu na nebu i prešli mnogo kilometara. Zvezda se zaustavila iznad ove kuće. Josif je otvorio vrata i izašao. Ugledao je kamile, sluge i važne, bogato obučene putnike. Mudraci su došli iz daleke zemlje. Izvolite, uđite, rekao je Josif. Mudraci su ušli u kuću i ugledali Mariju koja je sedela na stolici i u tišini držala bebu. Mudraci su se poklonili Isusu i slavili ga. Zatim su Mariji i Josifu dali poklone koje su doneli. Služili su Isusu svojim darovima i svojom ljubavlju. Marija i Josif su se smešili. Bog joj je dao divan dar, spasitelja sveta.